Dobroveče svima. Neko vreme me nije bilo, zbog nekih privatnih obaveza nisam uspevala da snimam, ali eto, vraćam se snimanju. I poruka za sve moje pratioce, ostanite uz mene, ne napuštajte moj kanal jer bit će tu jako zanimljivih videa, a takođe i poruka za one koji me ne prate, možda su prvi put na mom kanalu, zapratite me jer mi vaša podrška puno znači, a ja vam eto obećavam da ću se truditi da vam sadržaj na mom kanalu bude interesantan. Večeras ću vam pričati. S obzirom da ide leto, ide lepo vreme, možda razmišljamo gde ćemo da putujemo, možda da napravimo neki izlet. Ja ću vam večeras pričati o nekim mestima koja vam ja lično preporučujem da posetite ukoliko živite u jugoistočnoj Srbiji ili ukoliko planirate da putujete u jugoistočnu Srbiju. Ova dva mesta nisu popularna, da kažem, zato što nisu, da kažem, neka turistička mesta gde možete ostati više dana. Ovo su izletišta, možete napraviti neki, da kažem, kraći obilazak ili neki izlet sa porodicom. Mislim da je i te kako potrebno da se zna i takvo mesto, gde jednostavno možete pobeći od gužve, od gradske gužve i videti i osetiti netaknutu prirodu. Ja sam posetila oba ova mesta. Ispričat ću vam i kako je do toga došlo da se baš odlučim za ova dva mesta. I eto, toplo preporučujem da ih i vi posetite ukoliko ste u mogućnosti. Ja ću vam ubaciti u video neke slike ovih mesta koje sam ja napravila i nadam se da ću vas eto zainteresovati da ih i vi posetite. Prvo mesto jeste Humska Čuka. Ja sam nedavno objavila jedan video gde sam vam najavila da ću uskoro posetiti Humsku Čuku i da ću vam malo detaljnije snimiti. Ja to hoću da uradim i jedva čekam da mogu da odem tamo, međutim samo ću vam malo reći nešto više o tom mestu, pa eto, možda vas i zainteresujem da i vi tamo odete. Humska Čuka se nalazi, ja sam ovde napravila neke beleške da nešto ne pogrešim, Humska Čuka se nalazi severozapadno od grada Niša, na nekih 8 km od grada Niša. To je jedno izletište, jedan lokalitet, mislim nije izletište generalno, više je lokalitet, ali možete tu praviti jedan izlet, piknik, šta god, tako da nalazi se kod sela Hum, ali ono što ćete sigurno tamo videti jeste netaknuta priroda, a ono što ćete tamo osetiti jeste čist vazduh. Meni je jako bilo čudno da je Humska Čuka tako blizu grada Niša, znači nekih 8 km udaljena od centra grada, a da je priroda tako netaknuta. Ja i suprug smo jednostavno želeli da provedemo jedan dan u prirodi. I onda smo sad razmišljali, pošto smo živali ranije u Nišu, razmišljali smo gde da odemo, a tada je bila pandemija koronavirusa i nismo želeli baš, ono, bilo je baš u jeku pandemija i nismo želeli da idemo sad na neko mesto gde ima puno gužve. Znate i sami kako smo bili, mislim, i ono, svi u nekom strahu, pa smo se ono izolovali i želeli da budemo tamo gde nema ljudi. I onda, poznavajući sam grad Niš, da je svuda gužva i da su sva ta izletišta oko grada uvek prepuna, pogotovo vikendom, ja i suprug smo tako rekli, ajde kao sešćemo u auto, pa ono, setit ćemo se, jer nismo zaista mogli da se setimo nekog mesta koje je mirno i gde možemo da prevedemo jedan dan. I onako vozili smo se i ja sam se setila i rekla suprugu, ajde da posetimo tu Humsku Čuku, zato što sam od prijatelja, od rođaka slušala da su oni bili, da hvale i gledala fotografije, ali nikad nisam jednostavno živela, rođena sam u Nišu, ceo svoj život sam provela tamo, ali nikad nisam posetila Humsku Čuku. I rekao, ajde da vidimo to čudo prirode. Nismo znali ni baš tačno gde se nalazi, po priči otprilike smo znali i mi smo se uputili tamo. Verujte mi, stigli smo jako brzo.
sad, ja kažem, kako je moguće, mislim da smo tako brzo stigli, kako ćemo vidjeti netaknutu prirodu? Ali verujte mi, znači, bukvalno, kad smo krenuli da se penjemo, pošto je to jedno brdo čuka, jako brzo smo stigli do vrha, nismo uložili, da kažem, puno vremena i truda, nismo se ono čak ni zadihali, niti nam je nešto bilo, pošto nemamo planinarsku kondiciju, ni ja, ni suprug. I ćerkica je išla sa nama, tako da i deca vrlo lako mogu da se popnu. A verujte mi, kad smo došli do vrha, imali smo osjećaj kao da nam je nebo tu. Znači, kao da ćemo da dodirnemo nebo koliko je to visoko. Ja sad ne znam tačnu informaciju na kojoj nadmorskoj visini se nalazi Humska čuka, ali vidjet ćete kada vam ostavim video i fotografije da je jako visoko, da se bukvalno ovako u kotlini vidi Niš, znači u kotlini. A okolo su sve planine, njive, to morate doživjeti. Znači, mi smo možda sreli, ne znam, tri osobe dok smo se penjali gore, znači uopšte nema ljudi, bar možda u to vreme kad smo je bili, sad ne znam koji je mjesec bio, mislim da je februar bio, ali smo iskoristili jako, bio je jako topao dan. Sad za letnje mjesece stvarno ne znam, ali verujem da nije gužva, jer kažem opet to, taj lokalitet nije, da kažem, baš omiljen ili ne priča se tako puno o njemu, ali obično svi koji žive u Nišu idu na neka druga mesta, na neka popularnija mesta, tako da za Humsku čuku mislim da možda ne zna puno ljudi. Ali hoću da kažem da sam stvarno imala osjećaj da sam u netaknutoj prirodi. Ja i suprug smo stavili onako jedno ćebence, sedali smo, razgovarali, mir, tišina, čist vazduh. Verujte mi, ukoliko želite da budete u miru, da dišete čist vazduh i da oko vas nema nikoga, da možete praviti neki piknik, da jednostavno samo sedite i uživate u prirodi, Humska čuka je pravo mjesto za to. I verujte mi, uopšte vam ne treba neka planinarska kondicija da biste se popeli, ali ako smo ja i moj suprug to uspeli, sigurno ćete i vi, i čak i deca se mogu penjati. Isto pristupačno je, da kažem, nema visoke trave. Ja opet pričam za februar, kada naravno nema visoke trave. Sad ne znam kako je leti. Ajde sada kada budemo išli pa ću vam reći svoje iskustva kako je leti. Ali ono, može se lako doći do Humske čuke, nije neki nepristupačan teren. To je što se tiče tog prvog mesta i jedva čekam da vam snimim, da vidite kako to izgleda. Mada ne može se preko videa dočarati, to je sigurno. Ako vas put nanese u jugoistočnu Srbiju, posetite lokalitet. Čak sam eto nešto istraživala, to je neko arheološko nalazište koje pokazuje, čak su nađene i neke kuće iz, ne znam, nekog preistorijskog doba, tako da ovako i kao može biti interesantno i ljudima koji vole arheologiju. To je prvo mesto, Humska čuka. Drugo mesto je malo popularnije izletište, to su Bojanine vode. Verovatno ste čuli ukoliko živite u jugoistočnoj Srbiji. Bojanine vode se nalaze istočno od Niša, na nekih možda 18 do 20 km od grada. Velika je nadmorska visina, otprilike od 700 do 1300 metara. Ono što odlikuje Bojanine vode jeste čist vazduh, netaknuta priroda. S obzirom da se nalaze na suvoj planini, možete da zamislite koliko je to lepo, taj planinski vazduh. Bojanine vode se prostiru na 17 km kvadratnih, to je površina, i ima dosta bukove šume. Mnogo je lepo, tu obično, da kažem, tu vam već treba kondicija. Mislim, ja i moj suprug nismo se penjali možda više od 700 metara. Ali ono što smo videli na takvom, da kažem, maloj visini, pošto treba da idemo još gore da bismo uživali potpuno u toj prirodi, i to što smo videli je jako lepo. Znači, ima puno šume, ma jednostavno netaknuta je priroda, nema smeća. Da kažem, i na Humskoj čuki je jako čisto, znači nema to uopšte smeće. Totalno nezagađena priroda i što se tiče Bojaninih voda i što se tiče Humske čuke.
Bojanine vode jesu primamljivije, znači više ljudi ih posećuje i sve to. Možete isto praviti izlet, možete planinariti do Mosora, do Trema, Sokolov kamen i tako dalje. Ko voli planinarenja, eto, Bojanine vode su isto preporuka od mene. I ne znam nekako kako ide vreme, više sam nekako za planine, za banje, ja lično, nego da sam za možda neke, za more ili plaže, jer sa dvoje male dece nekako more mi je više zamorno, a ovako nešto mi je više kao odmor. Ali naravno, ko neko, eto, više voli možda da poseti more, neku planine, ali ukoliko se odlučite za planine, eto, Humska Čuka i Bojanine vode su vam preporuka od mene. Opet vam kažem, snimit ću vam Humsku Čuku u letnjim mesecima, ne znam kako je u letnjim mesecima, što se tiče pristupačnosti, i nadam se da će i tada biti pristupačno kao što je bilo u zimi. Bojanine vode zaista ne znam da li ću uspjeti da posjetim ove godine. Ukoliko posjetimo, snimit ću vam i to. Tako da možete očekivati u narednim mesecima dosta videa na ovu temu, jer planiram da odem na neka lepa mesta, tu možda u jugoistočnoj Srbiji, za dalje ne znam, ali eto, ostajem tu u krugu jugoistočne i južne Srbije, tako da očekujte videe na tu temu. Na kraju ovog videa želela bih da se svima vama zahvalim na podršci, na lepim komentarima, na tome što ste ostali uz mene. I pored toga što me neko vreme nije bilo, hvala vam na poverenju, ja ću se truditi da opravdam vaše poverenje i nadam se da, u ostalom, pišite mi u komentarima da li vam je ovakva vrsta videa interesantna, možda ili nije, šta biste voljeli da vidite na mom kanalu, koje mesto biste vi možda voljeli da ja posetim pa da vam snimim, znači pišite mi šta god, eto, želite u komentarima. Ja jako volim da čitam komentare, volim da slušam savete, preporuke, otvorena sam da kažem za te stvari, tako da budite slobodni da mi pišete vaše, da kažem, vaše zapažanje u vezi mog kanala. Također, ako je neko prvi put na kanalu, ovim putem bih ga pozvala da me zaprati. I naravno, podrška svakog od vas, like, komentar, i to što se pretplatite na kanal, to meni mnogo znači i naravno daje mi motivaciju da se još više trudim, da još više snimam. Eto, to bi bilo što se tiče ovoga šta posjetiti u jugoistočnoj Srbiji, na koja mesta otići. Nadam se da vam se ovaj video dopao i do sljedećeg videa želim da vam pošaljem veliki pozdrav!